četvrtak, tačno 11 časova, emisija Provera mikrofona 016, sa nama su momci ispred ekipe Elitna ekipa, Ćao. Ćao, pozdrav svima. Sa nama je Eko. Light ovde. Okej, i? I Pavle, isto član Elitne ekipe. Okej, vi ste večeras došli kao zajedno sa Đusem, je li tako? Podrška Đusem. Otkud ta konekcija? Pa to je počelo pre nekih 3-4 godine, na bazenima kad smo imali nastup, snimili smo jednu stvar, posle toga smo nastavili sa saradnjom, Đusu se svidelo kako mi radimo, i eto, da, 93 Food Crew Jug predstavljamo već 3 godine, i to je to. U kontaktu smo i... Pre dve nedelje tako izašao novi album, hoćeš nam ti reći nešto više o tome? Da, pre dve nedelje izašao naš prvi zvanični album za izdavačku kuću Amerika. Znači album se zove... To je vaša, kako oko te izdavačke kuće, to je... Da, to je sad izdavačka kuća, znači u Trsteniku, znači zvanično pod zaštitom, znači Sokoja i svih mogućih, znači prava. Rap industrija, album, znači sa 16 kompozicija, 15 novih, jedna stara, znači kompozicija... Gosti su na albumu? Gosti na albumu, znači De Niro, Juice, Vox, Honey MC, to je to što, Ninja Blea, da ne zaboravim, Ninja Blea, i to je to što se tiče gosti na albumu, da. Okej. I koliko se isplati da se izda album kod nas? Još ne znamo tačno, ali mi smo zaokružili neku priču u kojoj smo već 6 godina i eto izdali smo taj prvi album samostalno da probamo, pa dalje ćemo da vidimo. Još ništa ne znamo, za sad lepo ide, mislim prode i to preko neta, tražimo još znači, tu distribuciju da bi moglo da širom Srbije da se kupi taj album. Trenutno je samo preko neta, ali smo u toj fazi da tražimo, znači prode na mesto. Koje su to teme koje to obrađujete u albumu? Teme najčešće znači u kojima mi pričamo su znači život neki u Srbiji, šta znam, nešto od čega smo mi počeli, dokle smo dogurali. Ima tu i šta znam, ljubavnih priča, komercijalnih stvari, znači ima nešto za naš grad, znači za Trstenik. Ima pesama, znači, koje se, na primjer, pesma koja zove Trud želja bez, znači, tema, znači, koju svaki reper treba da poštuje da bi mogo nešto da ima, znači, prvo trud, na prvom mestu, želja, bez, taj bez, znači, iskali se u mikrofon i uspjeh će da se vidi, znači. Kako je to vi živite? Kako se živi u Trsteniku? U Trsteniku se živi, što kaže onaj, na onom klipu ga je živi se jako teško, znači sve manje ljudi, svi, ono, većina ljudi beži, znači na stranu, šta znam, teško je za, u svakom pogledu, znači za posao, za život, za, znači baš sve je teže, znači u Trsteniku. Ovaj album je snimljen kod tebe u studiju, tako? Da. To je naš, u stvari, studio, ali samo je po mene kući, tu je sve miksano, snimano, tu su snimali De Niro, Juice, Honey, neka naša ekipa s kojom sarađujemo stalno, znači nije to studio sad kao za sve, nego čisto s kim smo mi okej, čisto sa kim smo u kontaktu, znači on snima. Ovo je promocija albuma? Pa bit će, znači mi u Trsteniku sad gledamo da pravimo neku veliku promociju, zvaćemo znači, sve goste sa albuma, ali ovako imamo sad u Nišu 16. Znači, da, u Kruševcu imamo 20. sa De Nirom, to je neki festival, malo veći, imali smo sad na karnevalu u Vrnjačkoj banji, ono, lepo ide za sad, ko bude zvao tu smo, znači, preko neta, Face-a, MySpace-a. Dobar, mislim da smo sve rekli, možda nešto, ako želite da kažeš, da ne znam što bi nas slušalci želeli da čuju, takvih interesovalo. Pa eto, mi smo za svaku saradnju, znači, sa svim reperima, znači možemo da, mi smo opšti stripovani likovi, znači čak šta više, mi smo, ono, tu uvek, da, uvek, i to je to šta.
Ništa. Ove, samo ti kaže gdje vas ljudi mogu naći na internetu, koja je to internet adresa? Mogu da nas nađu preko MySpace, znači MySpace elitna ekipa, samo kucaju, može da vide naše spotove isto preko YouTube-a, znači samo kucaju elitna ekipa, imamo trenutno samo 3 spota, sad planiramo još nešto da radimo ovog mjeseca. Znači, šta znam, mogu preko Facebooka da nas nađu, da nas kontaktiraju uglavnom za nastupe, za neku saradnju, kucaju ili Light Miloš Veselinović ili Pešterac Pavle, tu smo. Javljamo se. Imali možda nekih problema oko imena, tipa da vas neki mešaju sa bendom koji se zove tipa Elitni odred, jel? Pa da, sa Elitnim odredima svi nas mešaju, ali mi smo neki 2003. godine počeli, samo što je to provincija i teži iz provincije da dospeš, znači... I kasnije smo imali Netflix, da. MySpace smo napravili kasnije i nismo ni znali iskreno za YouTube, da se na YouTube slušaju pesme i zato svi mešaju sad kao misle tu. Mi nismo ni znali za Elitne odrede, znači kad je to ime naše nastalo, ali ovo, to je što je, znači tu nemamo šta da... Isto što se toga tiče, ja bih htio da se nadovežem, znači svi ljudi koji prate pravi rep znaju da smo mi nastali prelitnih odreda, znači njih isto možete da vidite njihov intervju u kome oni kažu da postoje svega 3 godine, mi radimo 2003. 4. godine. I ono, mislim, svaka njima čast, limunci rade stvarno ok muziku. Da, to su da vidim koliko cenite njihov rad. Da, pa... U suštini, koje razlike? U suštini oni više rade neku malo komercijalnu varijantu. Mi radimo više rap, znači više za ljude koji slušaju rap. Imamo znači pesama na albumu i pesama kao, da kažem, kao singlu koje isto su komercijalne, ali naše komercijalne pesme se uglavnom svode na neku šalu, na, znaš, nije ništa toliko ozbiljno kao po njih, oni, ali dobro. Ok, nešto te nisam pitao za kraj? Pa šta znam, nemam pojma, pa evo, na primjer, treba bi da pozdravim sve slušalice koji slušaju ovo, znači prvi put smo u Leskovcu sad, za sad je ok, večeras imamo da vidimo kako će da bude, za sad su utisci ok. Ok, mi vam želimo sve najbolje, pa se čujemo i kad bude bilo šta novo, eto mi smo tu. Znači, hvala.